프로페셔널 스파이 모습도 있었어요. Slušaj me ovako, još jednom bude dojava. Dole je Marica i dežurna služba koja čekaju stanicu. Palili ste vatromet sad. Komšini ti smeta. Slušaš ti mene što ti ja pričam. Ja nisam došao tebi da pokvarim tvoje veselje. Ovakvi policajci treba u srce. Slušaj me sad. Ali kvalitipo sad. Niste ispoštovali kolegu koji je došao ovdje. Niste ispoštovali kolegu, niste smanjili. Što bi zvala žena? Što bi zvala? Žena ima baba 70 godina. Onda se deraš. Nemoj da se deraš. Ti ovako mogu da ti kažem jednostavno. Ti ćeš biti sad prvi priveden. Imaš ličnu kartu? Da, nema. Daj mi ličnu kartu odmah. Odmah mi daj ličnu kartu. Stop!